Naš naredni gost, gospodin Miladin Kovačić, direktor Republičkog zavoda za statistiku. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, već mesecima čitam tvoje polemike sa glavnim urednikom Nina Mićom Ćulibrkom i iz te ostrašenosti ispada da ćete vas dvojica završiti kad prođe ova korona nekom dvoboju s nekim pištoljima, sa ne znam čim. Da ćete preći s reči na dela. Pa jeste da smo obojica poreklom Hercegovci, ali mislim da smo dovoljno matori da nećemo stići do tog... Do pištolja. do pištolja. Zadržat ćemo se na rečima. Oko čega se vi sporite? On je sad posljednji put tebe optužio da si sakrio rezultate izbora. A onda sam ja dao dokaz da smo te rezultate objavili na sednici, jel da... Republičke izborne komisije, da na ekranima je sve pisalo, da u tom, da kažem, da u tom papiru postoji i procenat izlaznosti, konačne izlaznosti, da se konačna izlaznost može pojaviti samo u konačnim rezultatima, da pre konačnih rezultata rezultati su privremeni, da je to privremena izlaznost takođe koja se pojavljuje kao procenat. I da se smanjila izlaznost posle ponovljenih. Pa naravno, zato što je manja izlaznost bila na 20 nekoliko posto na ponovljenim, na izborima ponovljenim na onim biračkim mestima gde su poništeni. A pre ponovljenih izbora bilo je preko 50, je tako? Da, bilo je 50 zarez nešto. Imam tu čak neki tracking, da kažemo... Imam tu neki tracking. Ali... To je bilo malo preko 50, ja. To smo, ja mislim, jednom i komentarista. Koliko je konačna izlaznost? 48,8? 48,93. Znači, skoro 49. E sad, u Hrvatskoj je bilo... 46, ako ne varam. I niko nije to osporio, niti je našao nešto... Pa naravno da nije, jer šta bi se tu moglo osporavati, mislim. Čak i kod nas, recimo, i da ima nekog efekta bojkota, pa teško, mislim, ne možete ta činjenica posmatrati u svetlu regularnosti izbora ili neregularnosti izbora. Evo da, upoređeno sa prethodnim parlamentarnim izborima 2016. godine. Ništa niste krivi, vi ste objavili izlaznost... Na svim poslednjim izborima uporedili ste i pobedu Vučića ste uporedili sa pobedama Miloševića na početku vladavine. Kad je on osvojio možda čak i više mandata, ali već smo pričali o tome. Već smo pričali o tome, da, to nije nešto. Glavni sporovi tvoji sa urednikom Nina su oko prezentiranja ekonomske situacije u Srbiji. Da li smo mi najuspešnija zemlja u regionu ili najneuspešnija? Ali preciznije, nismo, ne ulazimo mi u tu vrstu sporova. Naime, ja ne ulazim sa, ne polemišem sa urednikom Nina. On hoće da dokaže pošto po to da... Ulazimo u nešto drugo, samo da kažem. Dakle, mi se sporimo, najčešće kada se sporimo, jel da, oko samih fakata, to jest oko toga šta... oko interpretacija tih brojeva, mislim na numeričku interpretaciju, recimo, ne znam, on... kaže da li su, ne znam, plate pale toliko i toliko, odnosno da li su porasta toliko i toliko, da li smo mi to podelili ispravno i tako dalje. Sad on tu ponekad nalazi nekakve aritmetičke primetbe, a onda naravno ne vodi računa da ipak jedna organizacija koja se bavi tom strukom stotinama godina i tako dalje ne može grešiti u tako elementarnom računu. A da ne govorimo da je smešno baviti se... Vaše rezultate verifikuje Eurostat. Pa i Eurostat, i MMF, i međunarodne organizacije, ove institucije, i na kraju krajeva to ulazi sve i u baze podataka Eurostata, i u baze podataka MMF-a i Svetske banke. Urednik Nina je imao priliku da gostuje u Ćirilici sa predsjednikom Vučićem i sve te podatke on je izložio predsjedniku Vučiću, koji mu je na to odgovorio. Posle neuspeha u tom duelu, on je krenuo na tebe. Ne znam, tu nisam naslutio tu vrstu, kako da kažem, konsekvence. Da je to zapravo bilo u redosledu posle tog duela sa predsednikom kod tebe, pa onda potom na mene. Ne, mi dugo vremena već razmenjujemo te polemičke, da kažemo, stvari, pri čemu je ni naravno u nekom trenutku imao i jedan onako ad homine napad na mene, nalazeći da ne znam šta,
tamo nisam prijavio, ne znam, nekoj agenciji, ovoj agenciji za borbu protiv korupcije i tako dalje. A onda su se ubacili u polemike oko, ne znam, plata, pa oko nacionalnih računa, pa sada oko izbora. To oko nacionalnih računa, tu su pronašli stručnjake, recimo nekog Dragovana Milićevića, ok, neki je doktor, pa onda, ne znam, profesorku Danicu Popović i tako dalje. E sad, znate kako, znaš kako, polemika oko nacionalnih računa zahteva bar jedno 20 do 30 godina kilometara u nogama u domenu nacionalnih računa. Dakle, to je mnogo ozbiljna materija. A o čemu se radi zapravo? Pa to je to, osporavamo da je rast, da li rast GDP-a ovoliki. Čekaj, da li Srbija ekonomski napreduje, da li je šampion u regionu ili je najnerazvijenija zemlja. Obično oni stavljaju Srbiju na dno, upoređuju sa Albanijom, sa Bosnom i Hercegovinom i sve zemlje stavljaju ispred Srbije. Pa dobro, tu sad oni... Ali imamo i MMF i Svjetska banka koji podržavaju reforme u Srbiji i uvek stavljaju Srbiju na prvo mesto. Pa normalno, ali od koje faktografije polazi MMF i Svjetska banka? Oni polaze od faktografije koju proizvede državna statistika. Nema druge faktografije. Ne proizvodi niko drugi tu faktografiju, niti vodi takva metodološki, kako da kažem, standardizovana. A odakle njima podaci da je Srbija u ekonomskoj krizi, da je na dnu svih zemalja? Pa to interpretacija brojeva ide ovako, recimo. Pa su to isti brojevi? Ma isti su brojevi, ali evo jedna poslednja. Kako se pravi ta viša matematika? Viša politička matematika. Tako je, viša politička matematika. Poslednja interpretacija, recimo, GDP u 2019. Po računima, po nacionalnim računima državne statistike, on je izneo procenat rasta, stopa rasta je bila 4,2%. Ko se seća, ti se verovatno sećaš, planirani ili bolje rečeno projektovani GDP u vreme kad se, uvek se to radi u vreme kad se donosi zakon o budžetu, znači to je u decembru negde 2018. godine, planirani rast je bio 3,5%. I na kraju smo završili godinu sa 4,2%. I onda je jedan od učenik profesora, Elda, makroekonomista, našao da taj rast nije baš verovatan, jer nije jasno otkud toliki doprinos i da li postoji neki veliki doprinos tom rastu izgradnje Turskog toka. Turski tok, to su bili građevinski ili instalacioni i drugi neki radovi. Jedna od glavnih firmi, IDC, firma je vodila te radove i tako dalje i ona ima, kako da kažem, po tom osnovu prihode, ima određene troškove, materijalne, energetske i tako dalje i naravno možete obračunati kao i za svaku firmu i obračunati se bruto domaći proizvod, odnosno bruto dodata vrednost i kad se obračuna ta bruto dodata vrednost u 2019. godini, ona je bila 0,7% poena. Kad se od 4,2% oduzme tih 0,7% poena, dođemo tačno na onih 3,5% optimalno planiranih rasta. Ali ta spekulacija ne vodi, kako da kažemo, nekakvoj reviziji ili aspektu neke tačnosti ili netačnosti bruto domaćeg proizvoda, odnosno rasta bruto domaćeg proizvoda. Rast je 4,2%, njemu su doprineli sve kompanije koje su radile, pa doprinalo je stanovništvo, pa doprinala je država, pa doprinale su čak i sektor nevladnih organizacija itd. Dakle, sve što se bavi nekim poslom i pripada zapravo tom ekonomskom prostoru doprinosi. Tu spada naravno izgradnja Turskog toka, kao i spada izgradnja koridora, ne znam, 10 ili nešto drugo. Cela građevina je dala značajan doprinos, rast građevinarstva je bio negde, bruto dodate vrednost organizacije bio negde preko 26% prošle godine. Rast industrije započeo bio negde septembra, oktobra meseca, nastavio se i u prvom kvartalu ove godine, ovaj kvartal prvi je završio sa 5%. Dakle, to su računi koji se ne mogu, kako da kažemo, ni osporavati, niti reinterpretirati. Dakle, ali eto, ljudi koji su makroekonomisti, recimo, najčešće se osuđuju, zaboravljujući pri tome da nije makroekonomija nauka koja može se baviti statistikom ili da se bavi nacionalnim računima. Nacionalnim računima bave se matematičari, informatičari, statističari,
specifični stručnjaci ili eksperti za nacionalne račune. Naravno, oni mogu biti i ekonomisti, ali i ekonomisti kvantitativnog usmerenja, kao što su zapravo statističari. Postoji smer statistike, na primjer, na Beogradskom ekonomskom fakultetu i tako dalje. Ali evo, tebe u posljednje vreme ni napada da ti friziraš podatke i da izmišljaš ekonomske uspehe srpske privrede. Ajde da vidimo recimo jednu stvar. Pretpostavimo da sam ja takav neki čovek pristrasan i da eto tako nemam baš to profesionalno poštenje i da sam, pretpostavimo sve to. I sad da se zapitamo, da li ja to mogu da izvedem? Da li jedan čovek, bez obzira da li on direktor ili ko, može to da izvede kada je svaki od tih računa... Kad su podaci i Svetske banke, MMF-a... Ma ne, nisu, ne, polako. Čekaj, oni sve na osnovu naših podataka. Na osnovu mojih, ajde da kažemo, podataka, odnosno podataka statistike. Nema odakle drugo. Drugog izvora nema. Doduše, vodio sam polemike i sa ljudima u institucijama koji kažu, ali vidite, kaže, Eurostat je objavio neke druge podatke. I sad oni misle da Eurostat ima neke izvore da objavi neke druge podatke, nego ja, u stvari se vidi da su to, recimo, desezonirani takozvani indeksi koje smo mi dali tamo, jer oni zahtevaju te desezonirane indekse i onda su to stavili na svoj sajt, a mi u saopštenju imamo one, kako bi se reklo, originalne indekse. Dakle, nekad ljudi ne shvataju da institucije ne mogu doći bez napraviti nikakav prikaz ili bilo kakvu prezentaciju na sajtovima, u publikacijama i tako, da to neko ne proizvede. A ko će proizvesti te podatke ako ne državna statistika, odnosno Republički zavod za statistiku u ovom slučaju? Dobro, neke podatke proizvede i Narodna banka vezan za finansijski sektor, neke podatke Ministarstva financija vezan za javne financije, ali to sve zajedno predstavlja statistički sistem, ali u tom sistemu najkrupniji, kako da kažemo, najkrupniji udeo je zapravo same nacionalne statističke agencije, odnosno Nacionalnog statističkog instituta, u ovom slučaju Republičkog zavoda za statistiku. I pretpostavimo da ja hoću to da uradim. I sad svako bistar i normalan će se zapitati, a kako ja to da uradim? Da li vi misli, da li neko misli da ja mogu, što ti podaci kreću sa terena, odnosno dolaze sa terena, pa ulaze kod nekih ljudi u neke obrade, odnosno kompilacije, u neka čišćenja, pa kompilacije, pa dalje u, ne znam, proces sumiranja, pa dolazi do saopštenja. Da li oni misle da ja mogu sa celom tom lancu ljudi narediti da krivotvore podatke? Pa to ne biva, niti je ikada bivalo. To ne može da se izvede. Uhvatili bi jednu naredbu pa bi objavio ili Birni ili Cinci ili Kjeri. Ma nemojte, mi potcenjujemo ljude. Mi mislimo da su ljudi bez integriteta. Šta? Sad ja naredim dole lancu ljudi, ajde vi sad meni napravite. To ne biva. Oni prvo neće, jer to su profesionalci koji žive svoj, rade profesionalno, imaju svoju etiku profesionalnu, uče ih toj etici svi. Znači, od učitelja, kad su mali bili, padom... Veliki broj radi još od vremena Ante Markovića. Još, tako je, ja imam ljude. Ja sam čovek iz vremena Ante Markovića, šta više sam bio i u njegovoj stranci. Ali evo, gde je Srbija danas? Mi smo imali optimističke podatke kad nismo ni sanjali da će nas zapljusati novi talas korone. I naši podaci su bili bolji nego... To su naše prognoze bile. Mi smo imali podatke za prvi kvartal, za drugi kvartal smo imali prognoze, za celu godinu smo imali prognoze. Te prognoze je dao i MMF, dala i Narodna i Svetska banka. Videli smo da je MMF ostao na -3, Svetska banka negde na -2,5, -0,5 u nekom drugom njihovom izveštaju. Ja sam držao neku prognozu na nuli otprilike, ili tu negde oko nule. Još uvek se to tako drži, vidjet ćemo šta će pokazati drugi kvartal. Ali s druge strane, po tome ispada da ćemo mi bolje proći nego Hrvatska. Ne, naravno. Međutim, Hrvatska dobija 7 milijardi za posledice korone. Još, to su 7 donacija. Dobija još 3 vrlo povoljno kao kredit. Dobija možda 20 milijardi ukoliko bude turističke sezone. I kako da mi... Pa nije mnogo ti tu pretpostavki. Prvo to ukoliko bude, mislim... Ukoliko mogu neko da uđe u Hrvatsku. Nažalost, nema turističke sezone. Mislim, turizam je, kako da kažemo... Pa i kod nas je turizam u nokdaunu. Iako je Srbija imala prvi put milijardu u istoriji od kako postoji. Molim? Prvi put je Srbija prošle godine imala milijardu od turizma od kako postoji. Prvi put, zahvaljujući pre svega stranim turistima. Sada nemate to. Nema priliv novca iz stranih, to govorite. Bio je rast, recimo, par godina. Rast turizma išao po 12%, a ove godine će biti pad 80-90%.
što se tiče broja noćenja, što se tiče prihoda. Dakle, turizam je grana, doduše on ne učestvuje kod nas bitno u bruto domaćem proizvodu, to je negde možda 1,5-1,6%, u Hrvatskoj on učestvuje sa 20% i više od 20%. Mislim, mi smo potpuno različiti, jer to je zemlja koja se oslanja na tu vrstu usluga, na turističku, na ogromnu... Šta će Srbiju izvaditi ove godine? Govori se da je to, po ko zna koji put, poljoprivreda, jer jedna rodna godina može potpuno da izmeni situaciju. Ne, izvoz, naravno, postoji izvoz iz poljoprivreda, važan izvoz koji daje primarna proizvodnja poljoprivreda. Dakle, sada imamo, recimo, ročenice 2,6 miliona, ne znam, 1,6 miliona nam treba za unutrašnju upotrebu, 1 milion tona možemo izvesti. Rod kukuruza se, verovatno, osmehuje se dobar rod i ove godine i veći možda nego prošle godine i tako dalje. Bio je solidan neki rod i voća i što ja znam. Dakle, ali to nije, kako da kažemo, nije to ono što predstavlja veliki deo izvoza, najveći deo izvoza zapravo potiče od industrije. Industrija izvozi... Uglavnom, to su te strane investicije koje prave kompon. Nisu samo strane investicije, to je sve uvezano. Da kažemo, mala i srednja preduzeća su vezana za fabrike koje su bilo napravljene domaćim kapitalom, bilo stranim kapitalom, ima ili mešovito i tako dalje. Postoje naravno i državna preduzeća. I onda je to... A ko je najveći izvoznik? I dalje su je to Železara i... Ne, nisu. Mislim, Železara, nažalost, ima ograničenja. Čak šta više, mislim da je ugasila jednu visoku peć. Ima ograničenja izvoza na evropsko tržište. Fiat takođe ima velika ograničenja zbog korone. Ne znam koliko su uspeli sada da nastave sa razvojem novoga modela i tako dalje. To nisu sad... Nada je, jer sad se povezuje Fiat, Peugeot i Citroen. To će biti nova korporacija. To daje nadu. Da, dobit ćemo neko vozilo. Da oživi, recimo, Fiatova fabrika u Kragujevcu. To je bilo jako važno. Ali nisu to. Pazite, privreda je kompleksna. Privreda ima desetine hiljada preduzeća. Desetine hiljada preduzeća proizvodi za domaće i za strano tržište. Izvoz je bio u propulziji, odnosno u rastu od prošle godine, negde od septembra meseca, ponovo u rastu sve do korone, do aprila meseca i tako dalje. Od aprila je, nažalost, padao. Onda se oporavio u maju nešto, oporavio se i junu. Sad u julu će biti možda nešto manje. Nešto manja će biti i proizvodnja nego u junu. Tu postoji i sezonski faktor. Ali sve zajedno, ova godina je važna. Važno je ovoj godini zadržati, da kažemo, što manji pad ili ako može bez pada, kako bi se mogli vratiti na liniju rasta koju smo imali pre. To se, recimo, sada dešava u Kini. Evo sad, sinoć čitam, zabeležili su ove svetske agencije, institucije, da je Kina u drugom kvartalu imala rast proizvodnje, rast bruto domaće proizvodnje 3,2%. To je mnogo više od onoga što se očekivalo u vreme kad je bila lockdownu i kad je bila... Ali evo, mi od jutra govorimo o zastrašujućim vestima iz Amerike, preko okeana, da će u Americi 20 miliona ljudi izgubiti stanove, kuće, da će 45 miliona ljudi ostati bez posla i mi smo u strahu, ako je to u Americi, šta će biti u Srbiji? Pa ne, ja nisam slučajno pomenuo Kinu, zato što ona pokazuje sada onu pretpostavku. Znate, ako jednom smo čak i ovde razgovarali, kako će izgledati oporavak posle epidemije. Pa eto, Kina je primer. Dakle, oporavak u Kini, makar sada, nakon epidemije, liči na onu najoptimističkiju, da kažemo, sliku koja podrazumeva slovo V. Ne slovo U, ne slovo, ne, kako da kažemo, neko razvučeno slovo U, nego baš slovo V. To znači nagli pad i pad u vreme zatvaranja i onda nagli rast, dakle ponovo boosting. Dakle, Amerika ima žilavu ekonomiju. Drugo, u Americi je taj dinamizam, znate, i bez ovih vanrednih okolnosti, taj dinamizam i gubljenja posla i zapošljavanja i oporavka i tako dalje. U Americi je najviše gubi posla, najviše i nađe. Hvala najljepše, gospodine Kovačić. Veliki je gubitak, naravno, tamo, da znam da 30 miliona mesta. Ali vidi se da oni imaju velike
kako da kažem, velike finansijske injekcije, velike finansijske, veliku mogućnost zaduživanja. Evo, najavljuje Trump 6, 7... Oni štampaju nove... Hiljada milijardi, on mogu da štampaju... U najavi je i vakcina do kraja godine, to bi mogu... Hvala, pratimo situaciju, pa ćemo vidjeti šta će se sve dogoditi. Iako kažu da sad vakcinu neće praviti da bi zaradili, nego da bi lečili ljude... Evo, Gates je rekao da će biti jeftina. Dostupna... Ko je to rekao? Gates. Gates. Kaže, neću da zarađujem pare, daćemo sirotinji da se vakcinuje. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje.